Evo tačne cifre koliko me košta mesečno život ovamo na Tajlandu. Najbitnije su 3 stavke. Prva je smeštaj, druga je hrana i treće je prevoz. Što se tiče smeštaja, ja živim u delu koji se nalazi blizu Pataje. To je od Bangkoka nekih 90 km. Veoma poznato turističko mesto. Mesečno ovamo za dvosoban stan sa bazenom, teretanom, radnim prostorom koji mogu da koristim kad god želim. Blizu je shopping mall, plaža je na 10 minuta. Košta me 300 €. Na to se dodaju još i struja i voda troškovi. Ovamo klima mora da radi 24/7, jer je nenormalno toplo napolje, tako da to najviše odnosi. Otprilike dodajte na 300 € za stan još 100 € za troškovi za struju i vodu. To je to. Što se tiče hrane, ovamo su cene mnogo jeftinije nego u Srbiji ili na Balkanu uopšte. To kažem, mislim na kilo svinjsko meso košta oko 350 dinara. Kilo piletina košta oko 240 dinara, 220 dinara, sve zavisi. Krilca koštaju, na primjer, oko 160 dinara. Teletina košta oko 380 do 400 dinara. Mesečno za 2 osobe ovamo se troši oko 200 € na hranu, ako kuvate sami. Isto što je mnogo dobro je da se jede napolje, jer napolje možete da nađete mnogo dobre obroke koji koštaju po €1,5, nekad čak može da se nađe i za manje od euro, i koja je stvarno veliki obrok. Transport. Pošto ovamo voze na levu stranu i stvarno nenormalno voze, ja još uvek se nisam usudio da krenem da vozim, tako da ja moram da plaćam da me voze. Sad ovamo koriste 2 aplikacije, jedna je Bolt, jedna je Grab. Bolt po meni je jeftinija nego Grab. Otprilike, pošto ga koristim svaki dan da idem na posao koji je udaljen od mene 3 km, od ponedeljka do petak, 40 bata je u jedan smer. To je negde oko 110-120 dinara. Puta 2, 240 dinara. Znači, za prevoz, ovamo mesečno za taj prevoz koji koristi svakodnevno, mi ode negde oko 50 €. Sad, za ova ostala druga putovanja sve zavisi, ali otprilike može da se kaže da prevoz, ako koristite tuđ prevoz, ne vaš prevoz, vas košta negde od 150 do 200 € mesečno. Znači, kad uzmemo te 3 stvari u obzir, smeštaj, hrana i transport, za 2 osobe, ovamo vas iskošta, koliko rekao smo, 400 € za smeštaj i za dažbine, 200 € za hranu i oko 150 do 200 € za transport, znači oko 800 € vas košta sve to. Sad na to se dodaju i neki izlasi koji ćete i onako i ovako da koristite, ali su cene ovamo u restoranima sasvim drugačije, cena odeće je sasvim drugačija, ali to ćemo da stavimo za neki drugi video. Sad, ako vam ovo deluje zanimljivo i ako želite još nekih ovakvih videa ili sličnih, slobodno se javite u komentarima i zapratite ovaj kanal pa da rastemo zajedno. Pozdrav od Piroćanca!